U toku su radovi na deonici od Sopotske petlje do Knjaževačke ulice. Rekonstrukcijom će ovaj veoma frekventan putni pravac biti proširen na 6 metara. Rade dobro, evo ja sam malo pre prošao tamo. Očekujem da za jedno mesec dana to bude gotovo. Radovi na još nekoliko lokacija. Bio sam gore kod Cukova, gore je skinut sloj asfalta, najgazeći sloj asfalta. Očekujem da počinje asfaltiranje, vidim da je stavljena i rizla. Mislim da će ovih dana to početi. Vidim da je obeleženo gore, pošto ja stalno idem prema 600 km i gore kroz sela Rastovci. Biće uređeni put od Sadikovog bunara do sela Blato, kaže Panajotović. Očekuje da svi radovi budu završeni do kraja godine. Vrednost rekonstrukcije oko 80 km regionalnih putnih pravaca u okrugu i na teritoriji Niša je oko 22 miliona evra. Investitor je preduzeće Koridori Srbije, a izvođač radova firma Trace. Sanacija ovih putnih pravaca značajna je i za razvoj turizma. Značaj puteva za ovu granu privrede već se vidi i po broju turista u Gornjem Visoku, ali i na Zavojskom jezeru, kaže Panajotović. Od velikog značaja je prvo i za razvoj turizma. Ako želimo da otvorimo Staru planinu, jer se planira ovaj put preko Mirkovaca do Jabučkog ravništa, ako to bude, ako to država bude uradila, a ne sumnjam da će biti uradila, jer smo napravili idejni projekat, glavni projekat, platili smo reviziju projekta, znači sve je završeno, samo da vlada Srbija nađe određena sredstva. Mi mora sve da uradimo da mladi ljudi ne odlaze iz Pirota, nego dolaze u Pirotom. Da ljudi dolaze sa strane, da iskoristimo Staru planinu ili imamo Zavojsko jezero. To je naš biser, a nažalost nemamo ni jedan objekat gde možemo da primimo turiste gore. U tome mora da vodimo računa. Moramo vodimo računa i se dogovaramo sa državom. Saradnju sa državom do sada ocenjuje kao odličnu i očekuje da tako bude i posle formiranja nove vlade Srbije.